zbog pojave epidemije malih boginja, sigurno je povećana odgovornost roditelja i onih koji nisu vakcinisali svoju decu, dovodili su decu na vakcinaciju, tako za te namene je, za propuštene prilike, odnosno starija deca koja nisu bila planirana kalendarski po godini rođenja, vakcinisana i zbrinuta, preko 107 deteta je bilo vakcinisano do kraja 2017. od početka epidemije malih boginja u Srbiji, od 9. oktobra. Sa tom akcijom vanredne vakcinacije nastavljeno je u 2018. godini, plus redovna vakcinacija dece, koja navršavaju 12 do 15 meseci, znači prva primo vakcinacija, i plus deca koja polaze u školu, odnosno u 7. godini života, prilikom sistematskih pregleda za upis u školu. Zbog samog tog perioda koji je, da kažem, iziskivao više upotrebu vakcine, nestalo je vakcine, u skoro celoj Republici Srbiji, pošto je vakcina, centralizovana je distribucija. Sa nacionalnog nivoa se planira, nabavlja, distribuira domovima zdravlja i na nivou Republike se sačinjavaju planovi, koliko je broj doza potreban. Svakako da nije bilo predviđena epidemija, da nije bio predviđen utrošak tih većih količina za propuštene prilike, odnosno vanredne dece koja nisu bila planirana, i logično da je iz tog razloga i došlo do kratkog prekida u nabavci vakcina, ali zvaničan dopis iz Republičkog instituta upućen svim zavodima 21. maja preporučuje preraspodelu koliko je moguće između okruga, ali s obzirom da svima negde su minimalne količine, ne možemo da preraspodeljujemo, na primjer, mi da uzmemo od Niša ili Leskovca, svi imaju povećane potrebe. I isporuka ugovorenih količina biće do kraja juna. To je zvaničan, znači, mail koji je Republički institut za javno zdravlje uputio, odsek za imunizacije, i prosto sa nacionalnog republičkog nivoa vakcina dolazi, a mi ne možemo praktično tu ništa. Da li još uvek institut šalje zavodima povećan broj doza vakcina, ili smo negde tu na egalu i da smo na ivici da imamo nevakcinisanu, odnosno da nemamo više nevakcinisanu decu, odnosno da su ostali samo ovi koji stižu 12-15 meseci i 7 godina? Pa skoro da su, u aprilu smo mi radili reviziju, odnosno izveštaj, broj vakcinisane dece, ostao jako mali broj nevakcinisane dece po generacijama uzrasta do 15 godina. Znači, to je čitavih 14 generacija. Tačno se znalo koji je broj dece i skoro da su sva vakcinisana. I eto, zato je negde i povećan broj utrošenih doza vakcina. Zatim je bio, da kažem, to je mali broj dece migranata vakcinisan, koja su se rodila ovde u Pirotu i u Srbiji uopšte, prosto za celu godinu 15 deteta u celom okrugu, i u Divljani i Dimitrovgradu, znači to nije nešto mnogo smanjio broj doza za našu decu, ali definitivno ova vakcinacija vanredna jeste, jer mi sada u junu mesecu planiramo broj doza za 2019. Znate, ako znamo koliko će se roditi, a rodi se 600 deteta godišnje na okrugu, toliko doza i planiramo za tu prvu. Mi znamo koliko su se deca rodila u 2017. i ta deca će se vakcinisati u 2019. Tačan broj dece se zna. I zna se i broj dece koja će poći u školu. 2012. godište, i tačan broj doza se računa, a ostavi se mali nekde procenat za rastur, ako se desi da se vakcina
uđe u krvni sud ili prilikom rastvaranja nešto, uvek se ostavi, znači 1% za rastvar. Međutim, nije planirano veći broj doza za te vanredne, nije se moglo predvideti da će se desiti epidemija.